Možda ste već čuli, a možda i niste. Opušteno. Danas će vam reći. Aha. Pa na zanatu, ova mašina ovde, sodu ne koristim zbog grla, pa neka brusilica za večeru. Ako je crna devojka, onda može vino bilo koje. Ta bradica i taj tvoj stil, znaš. Jedne ili više? Manje više. Manje više. Wonderful world. Jedna ili više, manje više. Znam ono najgore. Ukusa, možda trenutka, tako da ono, iz crnog sveta, najbolje kad se pomeša crno-belo. Rašice, polako, šta bi mi bez njih, brate mi, uzimaju, ali i vraćaju, brate, i daju. Sav respekt i poštovanje prema ženama.